kako ste? Kakav vam je bio dan? Da li ste se udobno smestili? Da li grickate nešto? Da li volite poljske ljubavne filmove? Da li ste ikada zagrlili lava? Da li znate kako će vreme biti sutra, kako je vreme bilo juče? Da li ste i za koga ste glasali? No, nećemo vas to pitati. Prosečan čovek tako dobije 759 pitanja dnevno, odnosno, ukoliko ste majka maloletnog deteta, 1212. Večeras postavit ćemo vam 53 puta manje pitanja, odnosno 82 puta manje pitanja ukoliko ste majka maloletnog deteta. 759 pitanja, ne dobijete ništa. Ukoliko odgovorite na 15 pitanja, dobit ćete 3 miliona dinara. 10 takmičara spremnih da osvoje 3 miliona dinara večera sa nama su Đorđe Jović, Zrenjanin, Anđelka Šimić, Beograd, Ivana Nišević, Beograd, Aleksandar Golčevski, Subotica, Vladimir Krnač, Bački Petrovac, Zoran Čekirinac, Novi Sad, Slobodan Rušpić, Velika Moštanica, Ankica Milinković, Pančevo, Dušan Maksimović, Stara Pazova, Zorica Marković, Dučina. I naravno, kao i uvek, prelazimo na igru Brzi prsti. To je ono 16. pitanje, ali to imaju svih 10 takmičara, a takmičar za 3 miliona, naravno, svojih 15. Da vidimo kako izgleda prvo pitanje za igru Brzi prsti. Porađajte reke po dužini, počev od najduže. Sava, Dunav, Lena, Volga. Pantarej, Pantarej, sve teče, a pogotovo reke i po svojoj dužini, one su poređane ovako. Najduže je svakako Lena, preko 4.500, Volga 3.500, Dunav 2.400 i Sava svakako kao najkraća. Da vidimo ko se tačno odgovorio na postavljeno pitanje. Jedan takmičar, Slobodan Rušpić, 5.52. Dobro, polo za vreme. Spremni ste za 15 pitanja od onih 759 koje smo pominjali. Evo, prilučim. Kao zapeta pitanja. Izvolite. Slobodan Rušpić je iz Velike Moštanice, ali je dosta putovao po Evropi i svetu. A rekli bismo da ste putovali rekama, s obzirom da ste jako dobro odgovorili na ovo pitanje, i jedini. Vidite da je 5,5 sekundi koliko vam je bilo potrebno, zaista bilo dovoljno da sednete u vruću stolicu. Probali ste da svirate violinu, probali ste da trenirate karate. Probao. A probat ćete da osvojite 3 miliona dinara. Probat ću. Dokle ste stigli sa violinom? Stigao sam do kraja prve godine. Do kraja prve godine? Niže muzičke škole. To znači prvo zagarantovano svom? Da. Karate? Oranž pojas. E, pa to je druga suma, tako? Druga zagarantovana suma. Ali do treće nisam stigao. Niste stigli do treće. Dobro, imate priliku večeras da stignete do treće, uz naravno pomoć i sve što slede. Znate kako idu pravila? Upoznati se s pravilima? Sve mi jasno. Dobroveče, ovo su pravila, ovo je Slobodan. 15 pitanja, naravno, 3 miliona dinara. Imate na petom pitanju prvu zagarantovanu sumu, na desetom pitanju drugu zagarantovanu sumu i još 5 pitanja do te treće sume, odnosno 3 miliona dinara. Zatim imate pomoć pola-pola, pozvati prijatelja i pitajte publiku. Neograničeno vreme za razmišljanje. Porez na ove sume plaćamo mi i jedna bitna napomena. Ja nemam tačan odgovor, sve dok vi ne kažete moj konačan odgovor je, pa ćete reći to i to, a onda ja saznam i tako dalje. Recite mi, ko je u publici večera sa nama? Moja sestra Ksenija. Ksenija, dobroveče Ksenija. Dobroveče. Se slažete sa ovom konstatacijom, znači violina do prve zagarantovane sume, karate do druge zagarantovane sume, a u kvizu želite li postanete milioner, 3 miliona dinara? Može. Može? Odgovor. Dobro. Svi bi bili srećni, a najviše, pretpostavljam, vi i Slobodan. Slobodane, a naravno i mi bismo bili srećni. Pa, zašto da ne? Zašto da ne? Hoćete vidjeti prvo pitanje? Može. Dobro. Idemo na prvo pitanje za 300 dinara, a ono glasi. Koju medalju su osvojili naši fudbaleri na olimpijskim igrama u Atini? Ni jednu, bakarnu, drvenu, kaljavu. Nažalost, ni jednu.
Ovo je tačan odgovor, naravno, 300 dinara. Ubedljivo su izgubili sve utakmice u grupi. Idemo na drugo pitanje. Sinonim za veš je rublje, jastuk, dušek, garderoba. Moj konačni odgovor je rublje. Konačni tačan odgovor, naravno, 600 dinara. Kako se preziva aktualni nemački kancelar Gerhard? Kohl, Schröder, Brandt, Schmidt. Moj konačni odgovor je pod B, Schröder. Konačan odgovor i tačan odgovor, 900 dinara. Prvi put je izabran 1998. a drugi put 2002. godine. Idemo na četvrto pitanje za 1500 dinara, još 12 pitanja do 3 miliona. Veliki deo radnje domaćeg filma Ko to tamo peva odvija se u pozorištu, autobusu, zatvoru, bolnici. Moj konačni odgovor je pod B u autobusu. Konačan odgovor u autobusu, ovo je tačan odgovor 1500 dinara. U režiji Slobodana Šijana, naravno, legendarni film Ko to tamo peva se dešava u autobusu firme Krstić. I to znate. Pa jedan veliki glumac. Da, da, zaista legendarni film. No, imate vi priliku da uđete u legendu kvize, želite li da postanete milioner, ukoliko zaradite još 3 nule na ovih 1500 dinara, znači 1,5 miliona dinara i osvojite rekord kviza. No, peto pitanje za 3000 dinara i prvo za garantovanu sumu glasi. Šta iscuri iz slomljenog termometra? Brom, jod, živa, litijum. Moj konačni odgovor je pod C, živa. Konačan odgovor živa, tačan odgovor i 3000 dinara, naravno prvo za garantovana suma. A tu je naravno i ček, sad ćemo da ispišemo ček, evo, sa malim umetničkim dojmom i potpis. Evo, izvolite. Jedno se sviđa, kako sam napisao? Da se slikamo samo s njim, ali vi ga zadržite. Da se slikamo samo, znači kako ste planirali, tako. Pa onda, ne, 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 pa pridržite još malo. A, sad ćete sad, a? Ništa, vratit ću. Dobro, evo, nek stoji ček od mene, hvala vam što imate poverenje u mene, zaista je to lepo. Peto pitanje, 3000 dinara, sve tri vrste pomoći na raspolaganju. Lepo i lagano smo krenuli, samo se dobro koncentrišite, nemojte žuriti i idemo na šesto pitanje za 6000 dinara. Šesto pitanje glasi. Koje životinje imaju samo dve noge? Skakavci, kornjače, zebe, ježevi. Moj konačni odgovor je pod C, zebe. Ovo je tačan odgovor, 6000 dinara, naravno. To je porodica ptica koje pripadaju i dobri stari vrapci dživdžani. Idemo na sedmo pitanje za 12000. Nalazi se u Parizu. Pigal, Crveni trg, Omonija, Malibu. Moj konačni odgovor je pod A, Pigal. Konačan, tačan, 12000 dinara. Znate šta je Pigal? Znam, to je jedan trg, u stvari, na zloglasanje. Četvrt. Dosta je četvrt, čela je u stvari, a ja postoji trg. Što je zloglasna, ne znam. Pa, po tome šta se sve dešava u tom kraju. Šta se dešava? Pa imate dosta kriminalaca, sitnih lopova, koliko ja znam bar. Striptiz barova, da. Seks šopovi i naravno najpoznatiji možda Mule Ruž, tako? Ne znam da li baš. Pa jeste baš na Pigalu, da. E, dobro, ali imate priliku ukoliko osvojite 3 miliona dinara, malo oplovite reke Evrope. Inače su mi putovanja prevashodna. To smo i rekli, to smo i rekli. Kako se zove dečak koji je izvukao mač iz kamena u legendi o kralju Arturu? Znate? Mislim da znam. Ne možete se... Da pogledam. Da pogledam. Parsifal, Lancelot, Artur, Galahad. Da li je trik pitanje ili dečak koji je izvukao mač? Kako se zove dečak koji je izvukao mač iz kamena u legendi o kralju Arturu? Znate legendu? Kako ide legenda? Logično bi bilo da je Artur. Mislim, ne mogu sada da se prisjetim, ali
Šta se desilo? Zbunjuje me. Dečak je izvukao mač i onda? On je izvukao iz kamena i proglašen je kraljem. Arturom. Kraljem? Arturom. E sada, da li mu je ime Artur bilo? Ja mislim da jeste. Da li da? Zato što su mi ovaj Galahad, Parsifal, znam da nije. I Galahad mi je dosta poznato, a Lancelot je Sir Lancelot. Moj konačan odgovor je po C. Artur. Konačan i tačan odgovor, 24.000 dinara. Zašto ste se toliko rekli? Zato što se... Ne mogu da se setim odakle mi je poznato ime Galahad. Pa sam pomislio da nije promenio ime. Mislim, obično kad neko postane kralj, on promeni ime. Pa da. Naravno, Sir Lancelot je bio vitez okrugog stola. I Galahad i Parsifal. Svi su bili vitezovi okruglog stola. Idemo na deveto pitanje za 48.000 dinara. Sedam pitanja do 3 miliona. Keson je specijalna naprava koja se koristi u poljoprivredi, astronautici, građevinarstvu, farmaciji. Keson se koristi u građevinarstvu, to je niskom građevinarstvu, ispod vode se koristi. Moj konačni odgovor je po C, građevinarstvu. Kako se koristi ispod vode? Čemu služi? Služi da bi ronioci mogli da rade, pošto je to vrsta zvona koje se potapa u vodu. Koliko ja znam. Baš keson? Keson, sigurno. Sigurno. Tačan odgovor, naravno. Za 48.000 dinara. Služi za iskopavanje temelja pod vodom i tako dalje, ali jeste u obliku kutije. Kutije zvona, da. Dobro, evo nas pred drugom zagarantovanom sumom i zaista ste u finoj situaciji jer imate sve tri vrste pomoći na raspolaganju. 10 pitanja morate da odgovorite tačno da biste stigli do te druge zagarantovane sume ili, kako ste vi rekli, oranž pojas. Dobro, ste učili ima vaši geri? Ne, ja nisam rekao, vi ste rekli da je to druga zagarantovana suma bio oranž pojas. Pa zanima beli pojas pa oranž pojas, ako se ne vrlo. Žuti pa oranž, verde. Žuti pa oranž, viš bolje. Pa dobro, jeste drugi po redu, da. Eto, vidite. Ovogodišnji muzički festival Exit, održan u Petrovaradinu, bio je po redu. Četvrti, drugi, sedmi, treći. Vero, ali ne, ja to uopšte ne pratim, tako da ću morati pomoćnim iskoristiti. Ali ćeo probati se prisjetiti. Pokušajte se setiti, publika sigurno zna, ali pokušajte. Ja sam i mislio o publiku, odmah ću stvari da pitam publiku. Odmah ćete pitati publiku. Dobro. Sad vidjet ću. Baš ste odlučili ono da pitam. Odmah ću pitam publiku, zato što stvarno teško bi se odlučio. Da. Dobro, vaša sestra Ksenija, pošto zna odgovor, ona će da kaže ostatku publike. Da. A molim publiku da se pripremi, uzme tastere u ruke, dogovori se što ima da se dogovori. A pitanje glasi, ovogodišnji muzički festival Exit, održan u Petrovaradinu, bio je po redu pod A četvrti, pod B drugi, pod C sedmi i pod D treći. Glasajte. Vi da ste bili na Exitu, bili ste. Neko bio, neko nije. Glasajte sad. Sedamdeset dva procenta da je bio četvrti. Po 3% drugi sedmi, a 22% treći. I na šta bi sad ličilo da ja tražim pola-pola kada je publika sve rekla? Imam poverenje u publiku. Na vama je da odlučite. Moj konačni odgovor je pod A. 0-4. Konačni odgovor. Molim samo aplauz zato što vas je stvarno slepo poslušao ne razmišljajući ni trenutka da možda neko od vas nije bio na Exitu. A sad šta je tu? Šta je tu? Zaista ste fair postupili prema publici, poslušali ste ih. A da li ste bili u pravu? Posle reklama. Da. Idemo, izlazimo na reklame. Exit to commercials. Idemo na reklame. Odgovor pod A. Pivo nije, također nije ni pod B, nije ni pivo pod C. Tačan odgovor je Lav pivo. Ili jesi ili nisi. Lav. Pizza Lav pivo. Drugi deo pizza, želite li da postanete milioner, a želimo da saznamo koji je po redu bio ovaj Exit.
Pitat ćemo sestru Ksenija, da li ste bili na egzitu? Yes. Bili ste na egzitu? Naravno. I šapnuli ste ostatku publike? To mislim da nije bilo potrebno, nisam. A nije bilo potrebno? Pa ne. Dobro, možemo samo da podignu ruke oni koji su bili na egzitu? Da imamo koji je urban iz publike. Molim se da podignete. Aha, dobro. Prijavite se tamo, da. Dobro. Znači, jedan, dva. Možda i trebalo. Možda i trebalo da zaokruži treći, tako? Da. Dobro, vi ste... Koji ste taster pritisnuli? A, B, C ili D? A. Sigurni ste da ste A, B, C? Pa da, bilo četvrti, jeste. A. A što nije? I bili ste na egzitu, a pritisnili ste A? Ne, nego ne znam šta je bilo, sad se ne znam, mislim četvrti. Ili treći? Četvrti. Četvrti. Ostajte pri tome. Slobodane, poslušali ste 72% publike, a videli ste da niko nije bio na egzitu? Eto. Ili je Ksenija to... Ne, pa da, Ksenija je s jedne strane razglasila i jedan član publike takođe u drugom delu publike razglasio. Naravno da je otačan odgovor, 96.000 dinara, svaka vam čast. Čestitam, zaista. Iggy Pop, masiva, tako. Znam ko je bio ove godine, ali koji je broj egzita, to već... To već Ksenija zna, tako. Dobro, znali ste i vi, 96.000 dinara, evo još jedno umetničko delo koje smo pripremili za vas. Slobodan Rušpić, vidite, sve 96.000 dinara, sve potpis. I, naravno, ručni rad, Ivan Zeljković, potpisano. Samo da potpišemo ovde 0.4. Da, to smo, eto, vidite, da se zna Zeljković, 0.4. A ovo ćete vidjeti, unovčite ovaj ček. Evo, piše lepo. Nadam se da će biti zabeleženi na kameri. Znači, Slobodan, šta ćemo sad sa čekom? Pa kod vas neka ste. Dobro, nećemo više ono je. Dobro. Evo, ja sam dobro prošao večeras. 96.000 dinara, vidjet ćemo kako ćete vi da prođete. Druga zagarantovana suma, oranž pojas. Za sada sam zadovoljan. Za sada ste zadovoljan. Da, i ovde i naranđu na monitoru. Pa to, pa sve je, sve je u tom duhu. Vidite kako zelena krevata, zelena košulja, a naranđasti pojas. Idemo dalje, kako idu dalje pojas, jel znate? Otprilike oranž, crveni, zeleni, plavi, brown, crni. Crni. Prvi dan, drugi dan, treći dan, četvrti dan, to znam ja. Koliko dana ne vidimo. Dobro, idemo na 11. pitanje za 192.000 dinara. Naravno da imate dve vrste pomoći na raspolaganju, i pola-pola i pozvati prijatelja. Pazite, dobro. Nema sad više Ksenije da pomaže. Kom sovjetskom političaru je nadimak bio Koba? Lenin, Staljin, Trocki, Hruščov. Prvo sam mislio da znam odmah. Šta ste pomislili? Možda zadržim još malo za sebe. Što, nema više publike sad? Ne zbog toga, nego... Nego? I nešto me tera da odmah kažem, da ne tražim pomoć. Šta biste rekli? Ja sam mislio da ima neko poverenje, pa što mi već poklonili 96.000. Ne, nego sam samo još hteo da promislim. Rekao bih Staljin. A što biste rekli Staljin? Pa negde sam to... Po kojoj logici? Po kojoj logici bi... Ne, nego sam negde ostalo u malom mozgu, verovatno, nadimak. E sad... Lenin nije. Lenin nije. Trocki me je malo zbunio. Pa da li da uzimam pomoć? Kako se zvao Trocki? Lav. Lav Trocki. Sad, da li to Lav Koba, mislim? Možda, ali teško. Nikita Hruščov. Svi su mogli da se zovu Koba, mislim, nije ni Josip Pisarionović, isto nema veze sa tim Koba. Koji je Josip Pisarionović? Staljin. Kako su ga zvali? Koba. Ja mislim da je Koba. Vi pokazujete odlike takmičara, ste gledali kviz milionera onako s vremena na vreme, pogledate? Gledam dosta, da. Gledate dosta i baš ste onako, poslušali ste publiku i sad vam od 10. do 15. vam treba ono što ja uvek kažem. Nikad ne možete biti 100% sigurni u neki odgovor. To mi je jasno, apsolutno. Ja iako išta znam o nečemu, ići ću, igraću se, mislim, nije ta problem uopšte. Na kraju krajeva došao sam bez dinara ovih u džepu koje sam zaradio. Sve je prava, aplauz, molim vas, sve je prava logika. Ovo je divna najava za kviz. Recimo, pogledam u kameru i kažem, da li će takmičar Slobodan Rušpić iz Velike Moštanice večeras... Iz Beograda, živi trenutno u Velike Moštanice, ali dobro, nema veze. Dobro, još jednom dramatika. Pogledam u kameru i kažem,
Da li će takmičar Slobodan Rušpić, rođen 1964. godine iz Beograda, a trenutno živi u Velikoj Moštanici, osvojiti baš večeras 3 miliona dinara? Bilo bi lepo. Ili jok. Moj konačni odgovor je pod B. Josip Visarionović, Stalin. Lav. Je bio Koba. Koba. Trotski. Jeste čuli? Hruščov. Lenin. Ja. Sloboda. Da. Rušpić. Da. Koba. Rušpa. Rušpa. A Rušpa vas zove? Da. Pa po tome smo i dobili prezime. Onda Lav. Rušpa. Trotski. Lenin, Stalin. Jasno. Koba. Šta je tačan odgovor? Sve mi je jasno. Rušpa. Rušpa je tačan odgovor, jel? Rušpa je tačan odgovor. Stalin, verovatno, tačan odgovor. Tačan odgovor je... Stalin! $192.000 dinara. Zaista ste, a opet kažem, pokazujete sve karakteristike takmičara koji prati kviz, želite li postanete milioner, jer ste poslušali publiku, niste bili na egzitu. Dobro, Ksenija i takmičar sa desne strane su vam pomogli. Pa, dovoljno, slušajte, to je zaista dobro. A vi ste osvojili 192.000 dinara, hoćemo jedno umetničko delo? Pa možemo. Možemo jedno umetničko delo, evo sad ćemo da... Evo, obratite pažnju na umetničko delo. Opet neka ostane, tako, evo, baš je lepo. A da se sviđa? Da. Baš onako, ima tu neku umetničku notu i težinu nekako. A Rušpa, da napišemo Rušpa, da se slažete da napišemo i Rušpa. Rušpa. Zvuči malo Rušpa. Znate šta su bile Rušpa? Evo recite mi. Srebrne pare za vreme Turaka. Rušpa. Da. A imate dosta ovih srebrnjaka. Pa dobro, sad srebrnjaka možda bi moglo za ti 120 nešto. Znači šta smo rekli? Ostaje kod vas. A ja rekao, a i vi rekao, vidite kako kod vas, znamo. Dobro. 192.000 dinara, odgovorili ste tačno na 11 pitanja. Pazite dobro, 4 pitanja do 3 miliona dinara, videli ste kojom logikom treba ići, ali opet pazite dobro, već može da se pojavi neko pitanje koje, sećate se, Frankfurt na Majni, da li je na Majni, nije na Majni, tako dalje. E, pa da, ima i na Odrija, ima i na Majni. Dobro, to smo videli u nekoj od prethodnih emisija. A 12. pitanje za 375.000 dinara, glasim. Šta je paso doble? Ples, ogrtač, dukat, zakletva. Dukat nije zakletva, nije. Osim ako se ples ne zove po zakletvi. A mogo bi ples da se zove i po ogrtaču, ali ovo je precizno postavljeno pitanje. Moj konačni odgovor je ples. Samo da vidimo koju ćemo cifru napisati. Samo da opet malo umetnički, da. Sloboda. Rešio sam sebe da slušam, pa to znam. Ja sam sve više umetnički nastrojen, pa vi vidite. 0,4. Evo vidite, sad ću da ispisujem nule polako. Pa ćete onda se... 0,0,0. Samo nam fali još ovde dve ili tri cifre, vidjet ćemo. Zavisi od inspiracije umetnika. Jasno. Da, molim vas. Dve cifre sam napisao. I treću napišite i mi će vredu. Evo ako. Pa da. Pa ne, to je kad se odbije 96.000 što vam čuvam. Da, onda ostaje toliko. Šta da radi? Ote to prokleto. Ovo je tačan odgovor, 375.000 dinara, naravno. Pa što vi da dopišete? Ružno pišem. Pošto sam ja i desnik i levak, pa ružno pišem. Ko će ti? Hoćete da kažete da je ovo lepo pisanje? Pa ja još ružnije pišem. Nije valjda. Nekad sam pisao levom, lepo. Onda ste stvarno u problemu. Od kada sam slomio ruku, pišem desnom, pa to nije baš tako lepo. Ajoj. Slobodan nešto piše u banci, vam neće prihvatiti sigurno. Ali 375.000 dinara, mora da vam veruju na reč. Znači, evo, recite, ja sam rekao i tako dalje. Dobro. Idemo na... Ima pošto s vašim, tako.
Molim? Vaš potpis je tu, čini mi se. Nije, ništa ja ne priznajem. Ne, pa što ste rekli. Tri pitanja do 3 miliona dinara. Sigurno ste nastupili sa 12. pitanjem, a 13. pitanje, što i rekord kviza, često ponavljamo, postajemo dosadni. Moramo da imamo i to 14. pitanje. Da imamo prvo 13. za 750.000 dinara. Čemu od navedenog nije mesto u živoj ćeliji? Ribozom, citoplazma, mitohondrija, fibula. U živoj ćeliji. U živoj ćeliji. Sad ne mogu da kažem da toliko dobro poznajem biologiju, u stvari ne poznajem je uopšte. Ali se vam ovo negde čuo, a s obzirom da sam lomio jednu kosku koja se zove fibula na svom telu, ne verujem da se isto zove i nešto što je u živoj ćeliji. Ne bi trebalo da bude. Gde se nalazi ta fibula? Kapitulu fibula, to je na list. Biste baš dosta to... A ne, to je ništa naročito, mislim. Da, da, fibula, pa da. To je davno bilo. To je davno bilo, pa... Zato ste prestali violinu da svirate, tako? Pa da. Ne. Ili ste bili rušio karateo, nešto od ta dva, jer... Ne, dosta sam bio nestašan, to je ono što je u pitanju, mislim, ništa drugo. Znate šta, mitohondrija mi je prva delovala da nije u živoj ćeliji. Siguran sam da je latinski naziv za ovu kost za koju sam rekao fibula, i onda mi nema nikakve logike da bude u živoj ćeliji. I bez obzira što imam pomoć, moj konačni odgovor je pod D, fibula. Sad ste sve rekli i... Sve sam. Slobodan je? Molim. Znate kako... Gledali ste kviz? Znate kako ide? Takmičar kaže, moj konačan odgovor je to i to. Pa onda voditelj kaže, to je tačan, to je netačan odgovor. Pa da objašnjenje, pa kaže, to pa se napravi pametan, pa kao nešto iz rukava, kao fibula, mitohondrija, ribozom, citoplazma i tako dalje. Citoplazma je sigurno u ćeliji. Ribozom, a ova mitohondrija me malo bunila, ali pošto fibula znam šta je, onda ovaj... Ne može da... Da. A inače i po ovome kako je napisano, najpre bi rekao fibula, jer mi ovo sve više liči tako na ćelijske nekde sastojke. No šalim se, nego rešio sam tako i šta sam. 375.000 dinara ste imali, to je ovaj ček. A, umetnička nota. Da će imati još veću vrednost? Ja mislim da ćete morati da ga pocepate sad. Mislim, ne igra više. Ne igra više. Ne, toliko sam se trudio. Koliko je 750 plus 750? Milion i po. Minus 37? Ne, dobro, to je 1.463.000. Plus 22? Znate zašto, Slobodane? Dobar sam matematičan napomen. Znate zašto vas pitam ovo? Zato što ste tačno odgovorili i osvojili 750.000 dinara, pa nešto makar da se razmislite, da ne bude sad sve tako sve više lako. Mora drugo umetničko delo. Drugo umetničko... Ili ga zadržite, ne znam. Pa sad je gotovo, sad što mi niste rekli ranije. Srce me boli. Fibula je, naravno, kost, eto, vi ste se toga setili, ste lomili još nešto da, Pa ne, lomio sam ruku i nogu. Ruku i nogu, pa dobro. Pa dobro, kao dete, pa... Do tad ste šutirali levom nogom, a od tada... Ne, u svemu sam ja levoruku sam u pisanju, to je ostalo. Aha. Ostao sam da pišem desno. I zato ne volim pisanje. Dve vrste pomoći i dva pitanja do kraja. Levoruki Slobodan Rušpić. Rođen 1964. godine, iz Beograda, koji živi u Velikoj Moštanici. Da li će osvojiti 1,5 miliona ili 3 miliona dinara? I kako izgledaju 14. i 15. pitanje, vidjet ćemo nakon reklamnog bloka. Brzo se vraćamo u studiju. Lav pivo. Evo. Napisali smo ček na 750.000 dinara, upravo je toliko pre ovog reklamnog bloka, naš takmičar i osvojio. Slobodan Rušpić, evo vidite, mali onako umetnički
dodir, vidite tu na kraju, ali dobro. 750.000 dinara. Nemojte više imati poverenje u mene, ne bi ni ja imao. Ne bi ja imao lično, ali ni ja ne bi imao poverenje u sebe. Zašto? Ako ispustim, pašće dole. Dobro. 750.000 dinara. Lepo smo odgovorili na ovih 13 pitanja, još samo dva pitanja. Do sume koja menja život i to, ako ste gledali, vi želite da postanete milioner, naučili ste na pamet, ali zaista je tako, 3 miliona dinara je zaista... Može dosta da se uradi. Može dosta. 750.000 dinara jeste velika suma, ali tek 3 miliona dinara, pa i milion i po, zašto da ne? Ovo je za jedno dobro putovanje ovako, u stvari za jedno baš dobro putovanje. I Ksenija, i drugari, i komšije, i karte za exit za mladog gospodina. Koliko? Samo dve? Jedna. Jedna, kako se sećam, jeste jedna. Nema problema. Dobro, jednaka, dobro, odvojite, molim vas. Slobodane, ćemo da vidimo 14. pitanje za 1,5 miliona dinara. Da. Ko je autor filozofskog eseja Mit o Sizifu? Albert Camus, Emil Zola, René Descartes, André Breton. Šta sad dešava? Pa mislim da znam odgovor, ali... Opet. Ali bez pomoći sad odmah da... Malo je mnogo rizično. Bez pomoći da kažem odgovor. Ako znate, onda nije rizično, tako? Ma, ako znam. Znate, kad je bila srednja škola. Znam. Tamo gde je danas, je li? Tamo gde je danas, prva ekonomska. Descartes. Ne. Breton. Nisam upoznat sa delom Bretona. Čuo sam za njega, ali nisam upoznat. Emil Zola isto mi ne liči. Descartes. Ja ću da se bavim umetničkim delom, neću da vam smetam. Pola, pola. Ju? Razmislite vi, da se... Ne, molim vas, razmislite vi još malo, a pre nego što iskoristite tu pomoć, a ja ću da pišem. Hoćete me naterati da kažem pa neću da ništa da vas nateram. Ne, ja hoću samo da ja sebi pišem, ček, nešto moram u prodavnicu posle da krenem. Pa da, samo setim da li imam mleko, hleb. Da. Ideš. Moj konačan odgovor je pola pola. Nemojte tako, molim vas. Slobodane. Dobro. Pa to lepo izgleda samo. Ja sam rekao pola pola, nisam rekao konačan odgovor. A nisi rekli konačan odgovor? Mada još uvek ne. Pola pola, definitivno tačan odgovor. Pola pola. Dobro, idemo na pola pola, kompjuter, pola pola. Moj konačan odgovor je po da, Albert Camus. Ha, ha. To sam i mislio da kažem i pre pola pola, ali... Slobodane, vi ste rešili da uđete u istoriju kviza, tako? Tako što ću da izađem sa 96. Pa znate koliko gubite? 654, tako nešto. Matematika na pamet mi ide dobro. Znači, znate da gubite 654.000 dinara i svesno ste zaokružili tek tako? Pa nije tek tako. Mislim, imam negde to u glavi, ali nisam siguran bio. Nije tek tako, mislim, kažem. Interesantna je stvar. Ja opet kažem, došao sam bez tih para u džepu. Mnogo je lakše sa tuđim parama se kockati. Još uvek nisu moje, ili tako? Ali da li je više ili manje tuđih para, to je... A ništa, malo ću da me grize savest što nisam sebe poslušao možda malo bolje, ako ne bude tako... A pomenuli ste Emil Zola u jednom trenutku? Ne, pomenuo sam Emil Zola, ali ne znam zašto Albert Camus je tu... Kad smo stranca radili u srednjoj školi, pa se nešto o tom pričalo, ne... Šta je tu je? Ja sam rekao sad, ne znam. Sad neće da mi uzmete onaj moj deo posla, kao kad se voditelj pravi pametno. Ne, ne. Sad sve zna. Ne, pa vi kažete šta treba da kažete. Mislim, ja stojim pri tome što sam rekao. I da ne stojite, rekli ste konačan odgovor, tako da... To je to. Slobodane, da li vas zanima kako izgleda pitanje o 3 miliona dinara? Zanima me i nadam se da ću da ga vidim. Kad sam rekao ono što mislim da je tačno. Znate onu staru, ko umire zadnji?
Nada. A da. Dobro, ovo je bilo lepo. Nada je prijatelj slabih, Slobodane. Rušpiću. Znači, ja sam slabio. Možda. Slobodane, bili ste izuzetno hrabri. Vidi se da ste pratili kviz. Pratili ste ono što vam se javljalo tu negde. Ne, pa to negde imam, ali... Želeli ste da vidite pitanje od 3 miliona dinara? Ali ga neću. Ono što ste sada učinili, jeste da ste ušli u istoriju. To smo rekli da je definitivno ono što se desilo. 96.000 dinara ili 1.500.000 dinara. Lepše je ono drugo. Šta je lepše, nisam čuo? Pa lepše je 1.500.000, mislim. Dobro, nije ni ovo loše, ali lepše je 1.000.000. 1.500.000 lepše. Ovako baš lepo. Malo. Pa lepo. Mislite na ovo moj umetnik, baš lepo. Onako, baš lepo izgleda, da. Baš... Što bih rekao Zoki Radinović. Znate šta piše ovdje? Piše Slobodan Rušpić. Ne, ne, ne čitajte dobro. Slobodan... Šta, Slobodan Rušpić? Ne. Piše Slobodan... Ruš... Pić. Slobodan... Rušpić, 1.500.000 dinara, tad ću nazovat! Rušpić! Svaka čast. Svaka čast. Niste dobro prošli. Slobodan, Rušpić! To je pa i, pa da. Naglasa. Upravo ste ušli u istoriju kviza, želite li da postanete milioner? 157. izdanje kviza. A mi imamo nekoga koji je konačno, pa dobro, za trenutak makar postao milioner, jer i dalje imate priliku da izgubite 1.400.000... Sad mi ne bi bilo možda ni žao, pošto sam ušao u istoriju i da izgubim ovaj... A tako? Pa da. Pa ne bi se baš kladio, Slobodane. Ne bi ni ja. 1.500.000, ali imate jednu vrstu pomoći na raspolaganju. 1.500.000. Sad zaista bih vas molio... Da vam ga vratim. Pa i meni se tresu ruke, ja ne znam. Pa ne znam ko će od nas dvojice. Bolje vi, bolje vi. Kod vas, kod vas. Pa što da menjamo tradicije? Što da menjamo tradicije? Lepe običaje naše. I taktiku koja dobije, jel tako? Taktika. Ja sam se najviše oslanjao... Koji dobije voditelj, jel tako? Ipak sam se najviše oslanjao na svoje znanje. Stvarno, ovaj dovo do sada. Na sreću nisam išao. Niste išli na sreću. Ali znate kako je? Pitanje za 3 miliona dinara nikada nismo videli u kvizu želite li da postanete milioner. N-I-K-A-D-A. Da, možda bude i neko lako pitanje, ko znam. Da. A šta mislite, kako će pitanje da bude za 3 miliona dinara? Neko trik pitanje. To je nešto što ljudi čekaju, evo, 150 i više izdanja. Pa ne, bit će, vidjet ćemo u stvari. Neću da razmišljam unapred, posle zamorim. A ste pričali sa nekim, ako bude 3 miliona, oni su vam rekli, ma bit će neko lako, ma bit će neko teško. Pa ja verujem da će da bude dosta teško, ali ne savladio. Ne savladio. Znači, na vlame da ga savladate, Slobodan Rušpić! 1.500.000 dinara, ček ostaje kod mene. Rekli smo, po prvi put u istoriji kviza, želite li da postanete milioner? Vidjet ćemo pitanje od 3 miliona dinara, ali ne po prvi put u istoriji kviza, želite li da postanete milioner? Idemo. Reklame opet. A, reklame, pa bolje sad nego posle. Idemo na reklame, pa se vraćamo u studiju da vidimo pitanje za 3 miliona dinara. Sponzor kviza, Lab Pivo. Aplauz traje i traje za naše takmičara Slobodana Rušpića iz Beograda, nastavljenog u Velikoj Moštanici. I rekli smo tamo na onom čeku piše Slobodan Rušpić. 1.500.000 dinara, rekord kviza, želite li da postanete milioner? Zaista zasluženi dugačak aplauz. No, tu je ček na 3... Tu je ček na 3 miliona dinara, naravno. I naravno, treba će vam i koncentracija i podrška publike, nevjerovatna podrška publike. Publika je predivna. Da. Dobro, ali može, ako osvojite 3 miliona, cijela ova strana može na exit, ali tako da je? Pa može. Dobro, evo, imate sad priliku da osvojite 3 miliona dinara. Rekli smo, suma koja menja život i zaista ogromna suma novca.
Takmičari su nekad zadovoljni sa 96 i 375, ali ovo je zaista ogromna suma novca. Ovaj ček možda nije toliko sa umetničkim nekim, sem ovih 3 nule kao 3 miliona. Tako bi pročitali recimo 3 miliona dinara. E sad, on će biti specifičan ne možda zbog toga što je umetničko delo, već zato što da biste osvojili ova 3 miliona dinara, morat ćete da zaslužite, i to ne ceo, nego... A, po pola. Pola, pa sad imate 1,5 miliona, tako? Da. E, da biste zaradili 3 miliona dinara, morate da osvojite i da spojite ovo. Evo vidite. Potrudit ćemo se. Pazite, dobro, koncentrišite se. Ksenija, je li da vas pitamo nešto ili da vas ne pitamo ništa? Ništa da vas ne pitamo. A šta je rekao? Sloboda mi sad kaže, za vreme reklama, kaže, evo, pitajte Kseniju šta sam rekao pre kviza. I kaže, dokle će doći, tako, te sume novca i to. Do koje ću da idem? Pa ja ne znam šta je on rekao. Do koje će da ide, da. Šta, kako? Do koje sume novca će da ide? Pa ne znam, ja sam skroz cijenila da on može, nisam baš mislila da će biti 3 miliona, ali kao... Pa nije još 3 miliona. Pa ne, da će biti pitanje za 3 miliona. Aha, pa dobro, ali pomogu nam i u jednoj velikoj stvari, pošto prvi put, od kad postoji kviz, želite li da postanete milionera, to je 6. maj 2002. godine, na Đurđevdan, jel' je? Imali smo priliku da, nismo imali priliku da vidimo pitanje za 3 miliona dinara, ali ovoga puta imamo. Ovo ćete vi sigurno uramiti, uveren sam, ukoliko osvojite 3 miliona dinara, i to ovako odvojeno da se vidi, i sećat ćete se x godina i vi i vaši potomci, jel? Slobodane, ček je tu. Prilika da osvojite 3 miliona dinara je takođe tu. Prvi put u kvizu, želite li da postanete milioner? Vidjet ćemo pitanje od 3 miliona dinara. Prvo veliko takmičenje na kome je za reprezentaciju nastupio Dragan Kićanović odigralo se u... Montrealu, Beogradu, Barceloni, San Juanu. Veliko takmičenje. Znači, to bi trebalo da bude ili evropsko, ili svetsko prvenstvo, ili olimpijada. Olimpijada nije. Buni me malo ovo naziv, ovo je veliko takmičenje. Mislim, možda je neki svetski kup, nije svetsko prvenstvo. Pa evo kako ja razmišljam, pa ćemo da vidimo prijatelja, da li ćemo da to zovemo. San Juan je glavni grad Portorika, tu je bilo svetsko prvenstvo jedan put, ali to je bilo mnogo kasnije. Znači, Kićanović je već igrao, što ne znači da nije bilo i pre. Mislim, da nije da... Dobro, kažete što znate. U Beogradu je bilo onaj ZKPK, prvenstvo Evrope u košarci. To je bilo 73. ili 5. Peta, mislim. U Barceloni je isto bilo svetsko prvenstvo u košarci. To je bilo kasnije, mislim da je Kićanović ili prestao da igra ili je ovaj... Ili je još igrao, ne mogu da se setim, tada je igrao ovaj... Dražen Petrović je u našoj reprezentaciji tada valjda igrao. U Montrealu je bila olimpijada, znači pre toga je nastupao. E sad, ja ne mogu da povežem dobro da li je... U Beogradu je sigurno bilo ovo evropsko prvenstvo. Kada bih se setio godine... Ovako, svetsko prvenstvo u Ljubljani 70. tu nije igrao. Tu i ne piše u stvari. Da ne razmišljamo o Ljubljani. A možda vam pomogne ta godina? Ma, 70. je u Ljubljani bilo svetsko prvenstvo, bili smo svetski prvaci. Kako se sećate? Toga se toliko i ne sećam, ali se posle toga baš sam pratio sport. Pratio. A sada kada je Kićanović debitovao na velikom takmičenju za reprezentaciju? Slobodane, imate samo ovo pitanje da osvojite 3 miliona dinara. Ukoliko netačno odgovorite, gubite 1.404.000 dinara. Ukoliko tačno odgovorite, dobijete 3 miliona, to smo rekli. Pokušajte da prođete još jednom kroz godine. U svakom slučaju iskoristite... U Montrealu je bila olimpijada 76. U Barceloni je bila i olimpijada, ali dobro, to nema veze više sa Kićanovićem. 92. 70. 82. ili 4. ne znam, bilo je svetsko prvenstvo. Ili je evropsko, ali tad nije, mislim... U stvari, to je mnogo kasnije, znači, to nema veze.
Da li je u Montrealu pre toga bilo, nije moglo da bude nikako. Pa mogu samo da budu Beograd i San Juan. Ja ne znam koliko ću osekajem ako kažem konačan odgovor ovaj. Imate pomoć prijatelja na raspolaganju? Imate nekog prijatelja za sport? Imam pomoć prijatelja. Za sport, košarkaški sport. Sad ćemo da imam. Da li je Dragan Kićanović počeo da igra kao mlad? Pa počeo kao mlad, malo stariji od Slavnića. Malo mlađi od, malo stariji od Slavnića, dobro sam rekao. Pošto Slavnić je, mislim, igrao već 71. na nekom takmičenju. Nisam siguran, to 100%. Ali ne mogu da se setim tačno ZKP-ka kad je bio taj čuveni. Sećam se, imao sam i majicu sa tim. Barcelona. Ja ću pozovem prijatelja pa ću još malo da razmislim. Naravno, neograničeno vreme za razmišljanje, pa čak eto i na pitanje od 3 miliona dinara. Ali pazite dobro da prijatelj se razume u sport. Pozvaćemo... Samo trenutak. Pokušam da se setim koliko godina ima Kićanović. Od prilike. Od prilike, da ne mogu tačno. Slavnić je... On je igrao i kasnije, 80. 6. Nije to to. Probat ćemo s ovim prijateljem. Pozvaćemo Marka. Marka. Da. Pozvaćemo Marka putem 063 moje mreže i postavit ćemo pitanje za 3 miliona dinara. Da kažemo Marku da se radi o 3 miliona dinara. Nemojte mu govoriti on ako zna, zna. Mislim... Da znam, da ne počne on da se ovoj. Se Marko bavi sporo. Halo. Marko. Da. Dobroveče, Ivan Zeljković. Vi želite li da postanete milioner? Dobroveče. Kako ste, Marko? Nije baš. Da li ste spremni da čujete jedno simpatično pitanje? Koje su vam oblasti? Šta ste rekli Slobodano, za koje oblasti da vas pozove? Pa, recimo kompjuteri, sportovi, tako dalje. Kompjuteri, sportovi, dobro. Koji kompjuteri? Kompjuterske igrice, programi ili... Pa može i to. Hardware, software? Da, da, naravno. Sportovi koji? Pa, sportovi razni. Recimo? Fudbal, košarka, ma svi živi. Svi živi? Da. E, dobro, svi živi. Dobro, Slobodan je daleko dogurao. Daleko, to sam još krajnji bilo. Krajnji simpatičan takmičar, zaista. Da, da. Da, da. I... Pa koliko daleko, samo da čujem, mogu da znam. Pa, kažite mu. Da mu kažem? Kažite mu, nema veze. Kažite mu ozbiljno. Neće, da li će da poveru, oće. On je inače moj brat, Ksenin. Ksenin, rođeni je moj. Dobro. Da li verujete da je Slobodan stigao do pitanja od 3 miliona dinara? Pa, znaš šta, mislim, ne znam, verujem da jeste, pošto znam kakav je. Znači, verujete da jeste? Da, da. Slobodan je zaista stigao do pitanja od 3 miliona dinara, verovali ili ne. Dobro. I nije da ne zna odgovor, ali mu treba blago podsjećanje s vaše strane, kaže da ćete vi znati ovo. Možda nisam trebao da vam kažem. E, sedite? Možete, da. Lepa, možda bi bilo bolje da sednete, jel? Sedim, sedim. Čujete, veze su dobre, linije, sve funkcioniše, moja mreža je tako da. Savršeno, dobro. 30 sekundi za pitanje od 3 miliona dinara kreće sad. Marko, Dragan Kićanović je za reprezentaciju na prvom velikom takmičenju igrao u Montrealu, Barceloni, Beogradu ili San Juanu? Joj, ne znam. Znači, ne znam. Nemaš nikakvu ideju? Ne znam gde je prvi put nastupio, ne znam. Ja mislim da je na evropskom prvenstvu u Beogradu. U Beogradu, ali mislim, znaš. Pa to može bude trik pitanja, ali stvarno ne znam, za 3 miliona. Pa može da bude trik pitanja za 3 miliona, veliki trik je pitanje. Da. Thank you.
Kako vam sada ide razmišljenje? Jeste se setili nekih novih detalja? Ide mi da je u Beogradu, znate, ali opet nisam siguran. Ne, mislim, da sam siguran, rekao bi to odavno, ne bi zvao ni Marka. Pa ne bi ga zvao, mislim da sam siguran. A zvali biste ga, da mu kažete? Teško da mogu da se odlučim da odgovorim na ovo pitanje. Da izgubite... Ne, zato što ne mogu da povežem... Ja sam rekao do 750.000, otprilike to sam znao da ću da idem, bez obzira ako bar i kakvu predstavu imam u pitanjima, ali ovo je već... Za jednog nezaposlenog čovjeka, ovako to je prilična suma, je li tako? E sad... A teško mi je da odustanem, mislim. Da, apsolutno. Pazite, dobro, zaista. Montreal, Barcelona, Beograd, San Juan. Pa opet San Juan, Montreal, Beograd, Barcelona. Možete setiti nekih velikih takmičenja, godina. Pa sećam se, ovo je 76. Ovo je sigurno u Beogradu bilo pre toga. To znam 100%. Ali da nije u Barceloni bilo prvenstvo Evrope pre Beograda. I samo zbog toga, moj konačan odgovor je da odustanem. Konačan odgovor. Kada bi ja znao koja je godina Barceloni bio, mislim, kada bi imao predstavu koja je godina u pitanju evropskog prvenstva, ne bi odustao sigurno.